Vučić je kriminalac, može da me čuje. Zašto? Njegov, zašto je njegov sin u udruženju vinara Srbije? Zato što masovno kupuju vinograde. O tome je govorio i Predrag Mitrović kod mene, čovjek koji se bavi. Do nekada. On je, ne može detalje, jer nema sve, ali preko raznih firmi, to je to. Kupio, evo u Vranju, što se, nek me tuži Andrej Vučić i Millennium Team za ovo. Dođe ekipa u Vranju koja je htela lokalno da kupi Vransku banju i da odradi neku priču koja je lokalnog, normalnog karaktera. Šipak. Dođe Andrej Vučić, obore koncert, Andrej Vučić sa Millennium Teamom kupi Vranjinsku banju, a onda dobiju državne posticije veće nego što su kupili banju. Znači, od državnih para, to ti je lako, od državnih para da se kupi, neka, kupuju tako zemlju, masovno kupuju vinograde. Jedan od razloga zašto se vino sve, zato što je izvoz u Kini preko Vučića jako povoljan, može mnogo da se zaradi, veliko. Zato on kad kaže, ugroženi su milijarde ovaj, Linglong ovde. Ako napadamo Linglong, ugrožit ćemo investiciju vrednu od milijardu i nešto. Ne, nije Linglong vredna od milijardu, nego ceo taj angažman koji on ima i ličan sa... Dobro, za sve to ne postoje dokazi. Postoji dokazi, imaš sina u udruženju vinari. Dobro, udruženje zašto kad ne... Sin mu radi u toj nekoj vinari. Ne radi, ne radi. Pa je li sipao vino tamo? A sipao. Ima kao plate od 500 evra, a ima sat od 10.000 evra. Pa dobro, mislim. Ma ne, dobro, ne, zašto dobro? U normalnoj zemlji... Ne razumem se u satove, ali to što je neko u udruženju vinara... Ne može, izvini, jesi ti čitao statut? Ja sam čitao statut. Tamo može samo onaj koji ima vinarije. On nema zvanično. Ajde, ali ima posebno firme. E, to je ono, kad ti uzmeš, radiš, e, to je što mi nemamo pare, kao i vi. Ne možemo, kad pitaju ljudi, nemamo pare za novinarsko istraživački rad do kraja. Ali ovo sam izbacio. Ne možeš da budeš kao zaposlenik u vinara i član tog udruženja. Ajde, da se predstavimo da se zezamo sa time, sve ostalo. Odakle je predstavniku te pare, što živi u Vili Bokelj? Kojom uredbom državom? Bokil, tako se zove on. Tamo prima ljude. To mu je glavna. Predsjedništvo je... Verovatno zbog bezbednostnih... Ma ne, on zvanično živi na Novi Beograd. Ne, što lepo se ne kaže, ok, ta vila je zato, predsjednička rezidencija, zna se, zašto Toma Nikoli živi tamo gde živi? A ne živi Aleksandar Vučić. To je sve papirološki pokriveno. Ne, nije pokriveno. Dalje moralno ili nije, to je druga stvar. Nije, kao što je Šareć, i to je ono da je možemo, lepo ga je uhvatio, za ono, zašto je... Pokloni. Zna se tačno koliko Aleksandar Vučić, ko predsjednik Srbije, može da dobije poklone. Dobio je onu zlatnu kamilu u Dubaju 2013-14. Kada je bio sajam. Hvatio je. Tačno, dobio je razna vina koji su preko tog poklona. Nije nigde pravdo to je. Dobio u svoj privatni posjed. Čovjek je već napravio niz lopovskih afera. Ta njegova priča. I to je ne znam kako političar ne koristi. Ja nemam. Laž. Ima. Odakle mu te pare koje ima pare? Dakle, mu pare da se oblači tako kako se oblači sa 200.000 dinara. Da ima te cipele od par hiljada evra. Komu je dao? Izvini, to su, pa, e, to su pitanja... Fundus. To su pitanja koje novinari trebaju da postavljaju i zašto meni se kao novinarskoj agenciji nikad ne daje mogućnost da budem na njegovim konferencijama ili kad budem... A ne daju nikad... akreditive? A ne, ono naprave ti, neće da ti odgovore, jer odgovore posle konferencije ili kad ti se pojaviš... Ili ovo ne daju ti mogućnost da postaviš pitanje. I zašto mu postavljaju pitanje Pink, RTS i N1? Zato što na sve te tri medije on zna da će postaviti pitanje to. A ja ću mu ovo pitanje postaviti. Tanju, Grada iz Jedinstva. Ne, Tanju. Dobro, kad je malo šire, ali kad su ova tri, kad je brzo tri su, kad je šire to, ali ne mogu ja. Ču ja ta pitanje da, ili ja ću da gledam šta ima obučeno. Naprimjer, sad će on to da gledati kad se ja pojavim. Ali gledajući neke druge stvari, koje ću kao onu narodnu poslanicu kada je pričala o budžetu, onu Nevenu, pitao koliko je cena paradajza, pa 10 minuta hoće da se izvlači. Zašto? Zato što znam da oni žive u svom svetu, ona pojma nema. Da je rekla manju cenu, pitao bi gde si kupio. Da je rekla veliku cenu, rekao bi, a kupuješ u prodavnici s pravom gde je skupo. Jel ona prestave nema, jel ona od plate ne živi. Žive od drugih, svi oni žive od drugih poslova, trange, frange, kombinacije i sve ostalo. Ovo za Milo, imao sam razgovor sa nekom novinarkom, Cesit, kako se, ne, Cesit, u Crne Gore, ovaj, što je istraživačko novinarstvo. Dobro.
ne mogu da se setim, imaju one. A o problemi sa Milom, da, kako da uđu? Ja kažem, nije problem. Ljudi, samo da, ako imate para i vremena, stvarno treba jedan diktet. Kad je došao na vlast, zna se kako je sa džemperom, pa do sada. Da vidimo šta je sve pokazivo, šta ima, šta je trošio, koliko su mu zvanična primanja i sve ostalo. No, on je rekao kako je zaradio prvi milion, kada je nije bio na funkciji, nešto je trgovao akcijama, zaradio milion i to ja prijavio. Ja sam to pričao, Milatović mi to objasnio. Da, i to je tako, moleći Boga da to neko ne radi. Ja to pričat ću sa jednim bogatim, baš bogatim. Mm-hmm. Čovekom u Crnoj Gori, on kaže, pa da, naravno, kad bi krenuo, kaže, čak i da mu je neke stvari pokriveno, drugima nisu koji su radili s njim, čim ti počneš to da listaš, drugi će se odmah javiti kao svedoci, da njih ne bi dirao. Eto ti, kažem ti i to, evo ti, jel, mnogi će biti zaprepašeni. Znaš, ono, ti si počeo da diraš nešto što smo mi zaboravili. Aha, Milo, neću da strada, ja ću da stradam, izvini. Ako si se ti pokrio, a ja nisam, pa postoji način kako ću ja dati sebe da opravdam. Pa ću ja, znači, svi oni znaju kako su napravili pare. I sve ostalo. Nije tačno, uvijek je politička volja. Kad postoji politička volja, to je najjača volja kad je u pitanju ovaj ravni. Samo je Božja volja iznad. Kad postoji politička volja, to je i Sabljak koji nam se pokazao. Ne postoji brej koji neće se poravnati.